gleda će ova sijenica da prigori. Čini mi se da ćemo ostati u mraku. Da, mraku. Prigorit će. Ne, ne može, ne može ovako. Kako ne može? Vidiš da može, vidiš da se gasi. A ne, sijalica kad pregori... Nema, nestaje. Onda svetla nestane odjednom, ne može ovako polako. Vidiš da može. Vidiš da se gasi. Kad se ugasi, ostaće linija svetla. A ne, struja ima svoj put. Može da pregori osigurač, može da pregori sijalica. Kada pregori osigurač, to znači da se prekinula ona tanka metalna žica u njemu, jer da on više nije provodnik. Tako on spašava instalacije od nekontrolisanog napona. I kada pregori, onda struja ne može da premosti put te prekinute žice i onda im ne dolazi do sijalice. A kada sijalica pregori, onda onaj metalni namotaj pukne. I tako struja ne prolazi, jednostavno prestane da svetli. Čuješ zvuk kako puca žica. Svetla više nema. A svetlo može da utrne i kada pada napod, ali... Napon ne može sasvim da padne, on pada do određene granice, a posle toga se događa. Evo da, što sam ti već rekao, puca osigurač. Treba ovako.